Dobar dan, ja sam Nikola Silić. Moje ime je Tomislav Kozačinski. Moje ime je Marina Orsak. Ćao, ja sam Ivan Nikolić. Ja sam Aleksandar Perežić, kolega Tina Vodopiveca, dok moj tata ne počne plaća alimentaciju Tinu Vodopivecu. Moje ime je Tin Sedlar. Ja sam Miranda Lončar. Ja sam Jelena Radanović, ne propustite ozbiljne glupo... Ne, kako se čeka? Ćao, moje ime je Neša Bridžis i nemojte da propustite ozbiljne gluposti. Ne propustite ozbiljne gluposti od 17.8. I ne propustite ozbiljne gluposti od 17.8. na YouTube-u. Kako se zove? Ozbiljne gluposti. Ozbiljne gluposti. Ozbiljne gluposti. Ozbiljne gluposti od 17.8. na YouTube-u. Jesi pogledao već ozbiljne gluposti DVD? Nisam. Nisi? Ne, nikad nisam gledao. Ja Tina zapravo i ne znam. Dobro večer, moje ime je Tihomir Paravina. Ne propustite DVD ozbiljne gluposti. Od Tina Vodopivca od 17.8. na YouTube. Na tvom kanalu, na YouTube. Od 17.8. na YouTube. Ne propustite ozbiljne gluposti od 17.8. na YouTube. Ja. Jesi zadovoljan? Ne, da, da. Pa šta, mogu bilo šta da... Samo te malo snimam kako stojiš. Ponovo za svaki slučaj. Ili nećeš, bolite kurac, pa da, što, da, sve iz prve, pa da, tako ja radim, dođem se, urodim iz prve. Tako sam i seks samo imao jedno. Sad ćeš više.